Maki! Jo, jo, jo. Ovo je to treba. Već bio srušen ili? Tamo 3-4 reda, to je stara, ovo je novo. Puta na ono prvo predavanje, zapravo je prostor odmah i kad ti je vrat, jel? Je li to bilo utranje? Nije utranje, to mene je. Uglavnom kao turist, ali u ovom putu, u ovom ulozi sam prvi put sa vama. Tako da, kao kolega Klemen kaže, tu je samo kratko, tu je polan akademcija. Evo, bomo naredili en quick poligon. Motorko smo pa pozabili, a? Jo, veš, ko se dela deloviše. Evo, veš, pa počinje. Pa še en cukr sem jim naredil tamle gor. Ubrek. E, sad se v miru spremljaš za abzaj. Ja sem narišel. Slovenc, kolege, Slovenče, prezentor. Ova poligon, kako on to radi? To je gorna ograda ili galendar. Tu planiramo da se popne tu gore, onda prečicom i abzaj dole. Tu možemo stvariti ali u vertikali promet, on nije bitno. Znači kad ja polazim po desnu, ovako nešto isto idem dalje. Dalje bez problema, isto. Samo ponavljam. Sam, pošto sam namjerno ostavio. Ovo je minimum, a ti sad možeš skupinsko delo. Doktor. Recimo da ste vas dvojica, jedan je od vas posljedne i isto kaže, ja sam spreman, znači svi sad komuniciramo, svi smo spremni, svi smo digo. I kaže, Klemen kaže, ajde, ne ide drugče, spuštamo za dva metra. Kolega, Slovenac, instruktor, da nam skrene pažu na ono što je ovom video, na kvalitet svega. Izvor reke Bune. Da.